Moje drage lepotice, dobrodošle u još jedan video. Danas sam dolazim u jednom pin-up izdanju. Igrala sam se s ovim GHD-om, znači ovih dana, ljudi moji, znači kovrđala sam kosu i na kovrđanu kosu sam i opet kovrđala, znači kosa je ono kao potrebna je pauza. Ne, toliko je zarazno i toliko je slatko i nemam pojma, sad podsjećam samu sebe na Baby Ritu malo. Ovako, danas za vas imam, znači šta, imam jedan tag koji eto tako sama sebe tagujem, pošto mislim da me niko nije tako, ili ja nisam videla, sorry ako me neko tagovo, nek se javi dole, odmah ću sve da uvrstim linkove i tako to. U pitanju je bad time, kako se ovaj, bad time tag, valjda, ako nisam pogrešila. Super mi je tag, dlaka. Flaper, znači flaper nas uništava sa dlakama. Sve mu se sad šeduje sa tela te zimske dlakure njegove, znači leti svuda, usisam svakih 5 minuta. Uglavnom, znači bad time tag danas za vas. Nadam se ćete uživati, interesantno su mi pitanje, eto, htjela sam to da uradim. Ovako, pa da krenemo. Prvo pitanje, imam ovdje ispred sebe na laptopu, prvo pitanje kaže what are your favorite pajamas? Znači, koja ti je omiljena pidžama? Znači tu u startu moram sad sve da vas ovako lepo izneverim i da vam kažem da ja spavam gola. Znači, ja jednostavno ne podnosim bilo kakve majice, pidžame, negliže, koliko god to bilo preslatko i cute i ženstveno, ja znam ništa, ja posle nekog vremena to kidam sa sebe. Znači jednostavno ne mogu, ja ne mogu da dišem, ne mogu da, nemam pojma, znači jednostavno to je nešto psihički. Ja najlepše osjećam kad sam full naked, znači ono, da koža nekako može mi diše, da tako opustim se u tom kretu, ma ne znam, jednostavno ja tako praktikujem već više od decenije. I u početku mi je bilo čudno, ali ubrzo sam to tako zavolela i tako mi je bilo ono, savršenstvo. To je nešto što najviše volim, toliko me to opušta, ne znam da vam objasnim. Ali evo, znači, donala sam ovdje jednu pižamicu, čisto da vas ne izneverim baš full. Ovo sam kupila u Extreme Intimu, ovu pižamicu, to je kao neki vanzi. Mali šortić, preslatko je. To sam na moru kupila prošle godine, ima ovdje ovaj mali princ sa ovim malim zekicom. Ima mali dugmiće i tako je slatko skroz, znači to je najbliže što ja imam što se tiče da je ono kao neka pižama ili tako nešto. Mislim, 100 puta sam sebe ono primoravala, bukvalno to što svidi mi se neka spavačica, tako mi je ženstvena, tako mi je ne znam ovo, ono, naložim se skroz. I međutim ne mogu, jednostavno ne mogu, posle nekog vremena to se čupa, to se baca, odmah dišem. Znači, stvarno sam probala, ali eto, to je to. Ok, sljedeće pitanje. Kaže, current bad time reading, znači šta trenutno čitam pred krevet. Evo, znači to moram da kažem, znači ja sam osoba, ja jednostavno, ne da ne mogu, nego mnogo mi je lakše da zaspijem kada nešto slušam. To traje već isto godina, ovo su sve tvrdokorne navike, ne stvarno, znači to je nešto što me raduje, što me opušta i što mi nekako pomaže da mi ako ne lete misli na 1000 stvari, sad ja recimo legnem da spavam, ono premorena sve, ali 100 puta vam se desilo da ono jednostavno iako ste premoreni ne možete da zaspite. Ja sebi kad uključim recimo YouTube ili bilo koju audio knjigu koju u stvari najviše volim, znači u pitanju su ili A.B. Lewis ili Steve Channel, znači šta god od tih knjiga, neke onako divne pozitivne misli koje me smiruju, koja mi nekako ono savršena energija, ja ovako zaspijem, znači ono kao znači bebica. A inače bi onako ono šklopucao bi mi mozak i razmišljala bi na 1000 stvari, znači koliko puta tako legnem i bukvalno tako snimam video u glavi, razmišljam šta, koje ideje, koje ne mogu, jednostavno udari mi adrenalin, to je ludnica, ja ne mogu da zaspijem. Tako da, eto, to bi bilo to što se tiče, znači uglavnom su to neke pozitivne afirmacije ili nešto preko YouTube-a što me onako smiruje. To mi je toliko bitno da ako zagubim negde slušalice ili mi crkne punjač ili ne, znači to je haos, to je histerija, ja odmah tresem se, ne daj Bože da nemam internet ili tako nešto mi je potrebno za to. Stvarno, to mi je onako baš religija, jedan
ne jedan deo, nego period u toku dana, to jest jel večeri kad sam rekla, pozdravila se sa danom koji je prošao, bon voyage, vidimo se sutra, sad idem na paralelnu dimenziju. Treće pitanje, kaže, what is on your bedside table, znači šta je na tvojoj natkasni? Evo, ako ja nemam natkasnu, ja sve stavljam u ovu moju korpicu. I ova moja korpica, znači svakim danom sve veća i veća, to jest treba mi sve veća i veća korpica, ja sam to donela ovde sve da vam pokažem šta tu sve imam. Ovako, pošto mislim to je za nas beauty lepotice, ove beauty vlogerke najbitnije i najzanimljivije. Ovako, pre svega da krenemo od stopala, znači imamo ovu Freeman za stopala, bože kako se zove, Heel and Calves Balm. With tea tree oil, bla bla bla. Znači ovo je nešto što trenutno koristim i ok, zadovoljna sam skroz, mnogo je bolje od onog što ima Ciklama, zavrtač ili ti poklopac. Evo, nadam se da možete da vidite kako to izgleda, ajmo fokus, evo ga. Znači ovo sam kupila u DM-u, košta otprilike negde oko 600 dinđi, jako lepo miriši. I dosta je masnija, kažem, od one koja ima ovaj pink poklopac. Zatim, ovo sam vam pokazala u favoritima, mislim da će taj video da ide pre ovog, ako ne grešim, ali dobro, nebitno. Znači, ovo je protiv strija, nebitno za strije, boli me ovo, ima maslinu, nego je jako masna, a meni je to nešto što mi je za stopala, obožavam, znači, takve stvari, za ruke i za stopala, naravno, ali ovu koristim za stopala i za leđa. Ali govorimo sad o stopalima. Uglavnom, znači ove dve za stopala. Zatim šta ovdje imam? Majko mi ovdje ima krem, kokoć. Ovo je nešto što, znači bez čega nema šanse da se prođe. Šta mi je ovo sad bre? Dalje, znači ovo je egipatski eliksir. Ovo znate iz Avona, ovo je od masline, ono je sa maslinom. I njega koristim za usne, to mi je i za usne i za nokte, ali pošto mi je moja bebica nedavno postala, ovo sve je masno, znači masno skroz od svih krema, to što sam jedna svinja, jednostavno ja sve zamastim. Ovo mi je postala naravno bebica, videli ste u unboxingu njenog poklon paketa, ovo je predivno. Pre svega jako je masno, što je meni najbitnije, jako lepo miriši, tako da to sam sad počela da koristim ovaj zagrebački melem. Znači ovako izgleda. Neko je rekao, znači u komentarima, ne mogu setim kako se zove devojka, neko je rekao da ima u Lili, ja nikad, ja sam ovo tražila, ali mislim nikad nisam vidjela, ne znam, ako neko zna neka kaže. Znači, to mi je za usne. Ono što je također vrlo bitno jeste recimo, ali ja to sve kombinujem, recimo ovo i ovo, znači ovo je onaj NYX balzam od kokosa, to koristim recimo za nokte i onda naravno moje maslinovo ulje. Znači ovo je Virgin devičansko maslinovo ulje koje koristim, to mi je religija u kotarici. Zatim imamo jednu kremu za ruke, drugu kremu za ruke ako nam dosadi, to su ove iz Avona, mislim sigurno sam da ste vidjeli ove kremice. Čisto onako da imam nekog izbora, zatim tu je ova Balea lavanda i ova druga. Ja volim kad se tu mackam i tako da imam nekog izbora, a i panujem 1000 stvari, tako da uvijek tu ima svega. Što se tiče tijela, evo ga, i ovo imam, ovo je onaj Rosa balzam za usne, ali moram vam reći da uopšte nisam zadovoljna. Znači ovo, brate, je tako suvo, nisam puno ni potrošila, ima neku tintu u sebi, blagu. Ali ono kao namažeš super, posle 5 sekundi, znači onako skroz ti nekako uđe u pore i ono kao sfinga, ne znam, pesak. Ne sviđam se. Uglavnom, za telo imamo ovaj Frutini koji panujemo, ovo mi je u Cinco de Mayo tagu. I više mi se popeo na šilce, ovaj miris, znači ono, uništava me. I zato imam ovu drugu opciju, ovo je onaj čokoladni sufle koji obožavam. Oh my god, ovo je devojke, ja ne znam, da otvrnem bog te. Ovo je savršeno, znači ovo morate probati, ovo je toliko divno miriši, ma ne znam šta da vam kažem. Tako da, dragi moji, znači ja to sve ovako natrpam u tu korpicu i to katastrofa. Ali eto, trenutno stanje je tako, tako da evo ga, tako to izgleda.
Ok, sledeće pitanje kaže favorite sleepy scent. Zanimljiva priča. Ja ranije, pre nekoliko godina imala sam stalno običaj, uzem bilo koji parfum koji trenutno koristim i oko bukvalno 2 puta pošpricam pored jastuka i tako zaspim u tom mirisu. To mi je bio neko pravilo, ne znam. Jedno vreme sam ono to baš religiozno radila i onda sam prestala. Ne znam, da mi nešto dosadilo, nemam pojma. Ali eto, sad trenutno ništa od toga ne radim i ne volim da palim sveće i da kao sad zaspim u tom nekom mirisu. Ja, devojke moje, najviše volim da otvorim širom prozor. Taj svež vazduh, to je nešto što mene opali u glavu, ja sam onda ko daska, znači odmah padnem u san, najlepše. Jednostavno, ne znam, ja sam tip osoba, ja da zaspim pored zatvorenog prozora, pa znači to ne znam šta bi moralo da bude neka ono vanredna situacija da ja to moram da uradim. Nema šanse, nema teorije. Ja toliko volim taj vazduh, ja to raspičem, ja toliko otvorim taj prozor da se vrlo često smrznem i prehladim, znači to se onako dešava. Tako da eto, to je moj favorit. Evo me nešto zvao. Tako da eto, devojke, znači ja otvorim prozor i to je, znači svež vazduh je moj najomiljeniji scent koji ja obožavam. I eto, to mi je najlepše. Ne mogu, znači kad imam tako neke te sveće, to odmah me to nekako zaguši i ne znam, bože, valjda zato što imam tu neku klaustrofobiju, nemam pojma, znači ono, ne podnosim ništa, samo otvorim prostor, vazduh i bez odeće. Ok, sledeće pitanje kaže, dobro, 5. What is your usual bedtime and wake up time? Znači, kad se najčešće budim to? Ovako, ja sam jako, što se toga tiče, ono, ne znam, čudna. Mislim, bar kad god nešto tako kažem ili pričam u društvu, ljudi se krste i čude se. Ja sam već navikla na to, već je i moja rodbina navikla na to, više me ni ne zezaju iz toga. Ali ja sam jako ovako, koliko god da volim vampire, i totalni sam fan, ono, cele te priče, toliko sam ono suprotno od toga, znači ja jednostavno, ja kad treba čekam novu godinu, ma kakva bre nova godina, znači ja sam u 10 gotova. Ja jako volim da spavam noću, znači ja noću volim da spavam, danju volim da sam hiperproduktivna i ljudima, znači ja sam takva bila kad sam se rodila, večito sam išla na žice mojoj mami, ja ono probudim se sama, dete se probudim o pola 6, ja pravim doručak, iznenađenje za mamu, ono, leti, ono, kao ne vidi, znači u to dobu otprilike. I uvek sam išla na živce, uvek sam je maltretirala i budila. I ne samo nju, nego i sestra i sve okolo, i Ivana. Ne, stvarno, jednostavno, ja jako volim da se budim rano. To nešto ima u tome nešto. Nekako imam osjećaj da imam vremena dovoljno, da uradim sve što želim, kreative, da poradim neke poslove, da nekako volim da dočekam taj sunrise. Ja se, devojke moje, budim u 4, verovali ili ne. Ja se budim u 4 i to traje već godinama, jednostavno meni to jako prija, ja uživam u tome. Ja kad se probudim, tipa, recimo, ajde, evo neću da preteram, ali kad se ja probudim u 7, ja imam osjećaj kao da sam spavala do 12. Katastrofa, ja nekako, boli me glava, to automatski me boli glava, prespavam se, ne znam kako da vam objasnim. Jako sam, što se tiče tog spavanja, ono, jako mi je to, ne znam, to jest buđenje, u stvari, tog rasporeda, jel, kad spavam i to. A što se tiče kad ležem, pa obično sam tako oko 9-10 već gotova, znači ne vidim. Tako da, eto, otprilike, to je moj, tako nekako najviše volim. Naravno, dešava se da odem, da flipujem i šta ja znam, obično kad su to neke obaveze ili kad 1000 stvari se nakupi u jednom danu i to, ali automatski se vratim, znači, na moju standardicu, jer tako najbolje funkcionišem. Znači, to sam pronašla kao neki svoj način gde sam najproduktivnija, najbolje se osjećam psihički, ono, uravnoteženo, happy, ono, srećna, fenomenalno. Sreća, pa, eto, Ivan uopšte to ne smeta. Ivan, znači, on kad legne spav, on spava, to znači ti možeš da usisivaš pored njega, znači, on ništa, daska, znači, ono. Tako da, ja što vršljam tu okolo po stanu, njemu to ništa ne smeta, tako da sreća,
Mogu da se probudim kad god hoću. Tako da, eto devojke, znači ja sam stvarno totalni ranoranilac i sestra me, Fliki me uvijek zeza, znači da ležem s kokoškama i tako. Ali šta da kažem, eto priznajem, tako je, ja sam takva. Mislim, recimo, evo Ivan je totalno noćna ptica. On, boga njegov, vampir 100%. Jednostavno, on noću on se najbolje osjeća i mnogi ljudi, mislim, koje ja poznajem tako funkcioniš, ja to skroz kontam, ali eto, ja jednostavno nikad nisam bila u tom fazonu. Totalno sam onako dosadni štreber, ustanem jako rano i ležem prilično rano. Pitanje 6. Top 3 bedtime products. Znači, top 3 proizvoda. Pa ne znam, ja bih, znači moram ovaj eliksir, ili tako, ili znači bilo šta to za usta, to mi je, ne mogu, ja jednostavno ne mogu da zaspim ako su moja usta suva, onako kad osetim ono, ju majko, nema šanse. Druga stvar bez koje ja ne mogu da zaspim jeste ako su moja stopala suva. Ja sam jedna od tih osoba, pričala sam to i ranije, ja ne mogu, znači u ponoći ću se probuditi i u mraku mazati stopala, ne mogu podeseti taj šuštavi osjećaj, ono, nema šanse. Tako da definitivno je drugi proizvod krema, neka masna za stopala i moram, znači da, i za ruke, ne mogu ako su mi suve ruke, ali to bi na put brojite i to bi ono još i mogla, jel? Ali definitivno, znači, eto, stopala, usne i ruke, definitivno. A to što ja ovdje u ovoj korpici koju sam pokazala, to je sve ono što se tiče bodike. Znači, ja lice posebno imam to za mojim beauty table, za mojim beauty za mojim beauty stolom, tablom. O Bože. Za mojim beauty stolom sednem, pa tu su čitave preparacije, skidanje, mackanje i ne pojma. Znači lice, glava, to je na drugom mjestu. Telo, ova korpica. 7. Your most common sleeping position. Definitivno, znači ja sam osoba koja spava u četvorku. Znači ja jednostavno volim da spavam na stomaku, to mi je od uvek bilo. Volim da spavam i sa strane, ali broj 4 savršen. Znači to mi je ono moj položaj. Nikad nisam u životu svome mogla da spavam na leđima, znači, taj fazon nema šanse. Ja jednostavno, ne znam, ne mogu ja tako da spavam, nema šanse. Ima ljudi koji recimo, bukvalno kako ih staviš, oni mogu da spavaju u fotelji, mogu da spavaju u sklopčini, mogu da spavaju, znači ja ne mogu, jednostavno ne mogu. Sva se izlomim i jednostavno, ne znam, ne mogu da se zaspijem tako, nema šanse. Tako da broj 4 ili sa strane to mi je omiljeno. 8. Znači any strange bedtime routines. Znači neke čudne, jel, kao bedtime rutine. Pa ne znam, mislim, možda je čudno. Ja jako volim da, prije što zaspim, da se zahvalim životu na onome što imam. To mi je neka moja, ono, kako da kažem, moje neko pravilo. Prosto me par tih pozitivnih afirmacija koje kažem u tom momentu i onako stvarno osjetim tu zahvalnost u sebi, ono što sam živa, što imam ovo što imam, što živim život kakav živim, što su ovi divni ljudi oko mene, sve onako pozitivne stvari u mom životu, volim sebi nekako da tad osvestim u umu i da se zahvalim na tome i da onako stvarno probudim u sebi taj istinski osjećaj, ne samo kao hvala, blablabla, nego stvarno da onako u sebi osjetim tu zahvalnost i da nekako budem u toj nekoj atmosferi, da osjećam tu vibraciju i da tako zaspam. Znači, eto, to, ako može se kaže neka čudna rutina, ali to je nešto što ja radim uvek. E sad, ovdje, pošto je ovaj tag kreirala Flor de Force, ili kako se vidi zove, nemam pojma, sa YouTube-a, ja vidim da ona ima ovdje još jedno pitanje, piše Are you big spoon or little spoon? Vidim da to kod nas neke devojke nisu odgovorile. Šta to znači? Sad ću da vam objasnim, pošto sam proguglala, nisam nije imala pojma. Spooner je na engleskom, to znači, znate ono kao kako se kašike, kašika, ali kako ide, pa jedna u drugu kako uđu. Pa je to kao fora momak i devojka, da li si kao spooner, da li se ušuškaš kod dragog ili ne voliš, to voliš da spavaš kako ti hoćeš. Što se mene tiče, ja volim najviše na svetu da se šuškam. Znači to, božavam, to mi je ono, ne znam, ja sam rak u horoskop, ja sam taj porodični, ja volim to, ja jednostavno ne znam.
totalni sam emotivac i volim, jako sam i pekmez i sve, znači totalno sam u tom fazonu i naravno jako sam velika maza, volim da se šuškam i češkam i da se ono ušuškavam i Ivanu idem na živce, znači s tim već koliko preterujem, ali stvarno sam takva. I tako da ja jesam spuner, žešći spuner, ali, znači moram to da kažem, kad ono već spavam, znači u toku noći kad se ono, znači ja ne mogu da mene neko sabije u ćošak i da ja nemam space. Čim ja osjetim da ja nemam space, a ja brate to nema, znači ja jednostavno moram da imam moje, kako ja ukovrđam noge, pokrivač, to sve ima pravila, znači ne može da mi viri ništa i to. Tako da eto, možete reći da ja sam spuner žešći, ali volim da imam prostora dok spavam. Pljunula sam samu sebe, bože. Eto, dragi moje, nadam se da ste uživali u ovom tagu, baš je super, sviđa mi se. Koga ću ja da tagujem? Pa mogla bi da tagujem moju Sonju Kane. Koga bi još mogla da tagujem? Ne znam ni ko je uradio ovaj tag. Tagujem Sonju Kane, tagujem Baby Ritu, naravno, moje srce. Tagujem Aleksandru S. Mogu da tagujem Girl Boss, ne znam da li je ona uradila. Ako nisi, tagujem te. I tagujem Sunčicu. Sunčica je preslatko jedno biće i sigurno sam da su mnogi od vas čule za nju. Ako niste, otidite na njen kanal. Sunčica je jedan mali skakavac sreće i toliko je kao neki leptirić, jako je radosna devojka i uživam da gledam njene videe. Tako da, Sunčice, tagujem te da uradiš ovaj tag, ako nisi, mislim, ja nemam pojma. Ok, dragi moje, nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako vam se svideo, lajkujte. Ako želite još ovakvih tagova, lajkujte. Mi se vidimo u sljedećem videu. Subscribeujte se, šerujte i tako to. Ljubim vas puno. Ćao!